se imenuje? Šta kaže? Pita za ime. Jer on, Đoka. On, on. Ja. Pera. Još uvijek se živo sjećam tog leta 68. godine kada je u naše malo mesto stigla nova bibliotekarka Olja Miranovski. Otkud znate? Pa znam. Petar Cvetković, student. A šta studirate? Svi momci su potpuno odlepili za lepom bibliotekarkom i masovno se učlanili u biblioteku. Broj pročitanih knjiga u našem malom mestu drastično je porastao, a evo vidimo danas mladi gotovo i da ne uzimaju knjigu u ruke. Možda zato nije loša ideja zaposliti ovakve bibliotekarke, verovatno bi i stopa pismenosti u Srbiji značajno znate porasla. Ovakve bibliotekarke, eto ako mogu ja da pomognem obrazovanju mladih i snažnih naraštaja, ja se dobrovoljno prijavljujem za rad u biblioteci. Moj omiljeni pisac Oscar Wilde, omiljena bibliotekarka Olja Miranovski. Ne do činjenice da mladi sve manje čitaju u ovoj eri tehnologija, interneta, mobilnih telefona, pa je pitanje čak koliko bi zgodne bibliotekarke pomogle. Ja mislim da je to najveći nedostatak ovog vremena što se tiče omladine. A ljudi ni ne znaju koliko je to lepo kad nađeš dobru knjigu i da to potpuno odletiš u neki svoj svet i zaboraviš ko si, šta si. A vidim da se ne čita i žao mi je. I čitajte, ljudi, to je... Mesto što, ne znam, koristite tamo neke lilulice, milulice, travice, ovo je bolje nego to. Potpuno odlepiš, ono, ako je dobra knjiga, odlepiš i još naučiš svašta, pa razmišljaš posle o tome, pa je. Ma makar i ne koriste, a nek čitaju. Olja, pardon, Nedo, da ste zaista bibliotekarka, koje biste dela ili autore preporučili ovoj divnoj omladini? Pa ne znam, evo nešto mi glavi sad, malo ovi novi pisci, sve knjige, recimo Orhana Pamuk, pade mi na pamet, pošto sad čitam njegovu poslednju knjigu. Šta čitate, Istanbule ste čitali? Tako da ne. I sad od kad se preselio u tu Ameriku, u stvari više i nije onako. Propao je. Nešto, osjeća se u načinu pisanja, ali dobro, još uvek. Nije više Pamuk, sad je sintetika. Pa od prilike, bravo, to ste dobro rekao. To si dobro rekao, ne znam više, smo na ti ili na to. Vi ste na ti, ja sam na vi. Dobro, dobro. Da. Nedo, umetnost. Niste završili Filmsku akademiju jer niste imali vremena jer ste non stop radili i snimali filmove, je li to tačno? Pa tako, manje više ispada. Pa da. Ali ste završili istoriju umetnosti. Pa eto da, tata i mama budu zadovoljni. Istorija umetnosti, inače fakultet koji naš šanker Igor Bugarski nikada nije završio. Pa kako i, pa Igore, to je jedan od najlakših fakulteta. Sedneš, bubaš i izađeš na Igor. Fakultet koji se danas u proseku studira 15 i 20 godina. Tako je. Je li tako? 12 je bio proseku. 12? Tada. Dokle si ti stigao? Ja sam apsolvirao. A? Absolvent. Pa što ne završiš? Pa čekaj. Pa hoćeš u kafani život. Pa tek sam na pola, tek sam u proseku. A dobro, on ti si još mlad. Još sam mlad, ima vreme. Da. Znamo da je vaša dobra prijateljica Olja Ivanjicki i znate se dugo. Je li tako? Tako. Kako je Olja, šta radi? Dobro je Olja. Olja je uvek dobro i moramo svi da se ugledamo na jednu Olju Ivanjicki koja, eto, bez obzira na krštenicu, živi kao da ima 20 godina stalno i to je fenomenalno. Znači, može i da se dugo bude mlad. Lepo. Vi, Olja, ste, pretpostavljam još neki ljudi, osnovali Nišku umetničku fondaciju koja pomaže mladim umetnicima. Ja mislim da je to super stvar. Kako napreduje fondacija? Ja mislim da je to super stvar. Pa evo, sad smo imali četvrti konkurs. Podelili puno nagrada. 8. maja smo u Beogradu sa istom izložbom i
na Tošinom bunaru i molim da se dođe, zato što je to najlepši izložbeni prostor po meni na Balkanu, sigurno, a možda i u Evropi, ali ljudi ga ne znaju zato što je malo zaturen. Znači, sve što nije baš u centru grada, kao da ne postoji. Mislim, a sad je vrlo in u svetu da se neki magacini, hangari pretvaraju u neke kulturne objekte. Tako smo mi napravili magacin Philip Morrisa, ovaj, Duvanske industrije Niš, u fenomenalan prostor izložbeni. Lepo. Lepo, Boga bi lepo.